Veliki pozdrav bratići moji, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas igramo The Hunter Classic, tako da je ovo jedan specijalan video za vas lovce. Pored onog videa lovimo fazane u poljima, znači to je bio brutalan video koji već sada ima skoro 20.000 prikaza, tako da danas ćemo da napravimo još jedan, nadam se, upola zanimljiv video. Tako da danas je sa nama tu moj verni pas, a sad ćemo da vidimo šta imamo od puški i ostale stvari. Vidite, ja sam se već bio pripremio za onaj Wolfsbane Hunt, tako da sad ćemo da uzmemo, vidjet ćemo da li uzmemo ovu 20GA ili uzet ćemo Maisto, mislim da je ona sasvim dovoljna i mislim imamo i scope za nju, da. Znači uzet ćemo to i ovo ćemo da vratimo ovamo, znači nema potrebe da koristimo. Također ćemo uzeti i 7mm, samo da vidim gdje je, u stvari možda mi ne treba 7mm, a ipak ćemo uzeti 7mm, samo da imamo gdje je, brat. Weapons, ovo je 22, evo je 7mm, uzet ćemo to i scope, ja mislim da je to to. Možemo uzeti malo i ovih desetki i uzet ćemo malo 7mm magnum ako budem imao, evo ga, ne. Je li ovo magnum, brad? Jeste. Kad me pitaju, reki, idem po 5 km po šumi i bukvalno ne mogu da vidim nijednu životinju. To je zato što trčite. Znači, kad kliknete C i kad trčite ovako brzo, bukvalno sve životinje ćete uplašiti. Tako da, nemojte to da radite, nego idite ovako polako i prvi zvuk kad čujete, uvek gledajte, znači ne samo da idete, prvi zvuk kad čujete, znači odmah idete CTRL i to je to. Vidite, imate i ležanje. Ustajete na shift. Uglavnom, to je jedna od najbitnijih stvari kad je u pitanju The Hunter Classic. I ako to ne poštujete, teško da ćete uloviti bilo šta. Ok, ajmo da vidimo gdje su naši fazani. Gdje su naši dragi fazani koji nismo lovili već neko vrijeme. Mislim da je vrijeme sada da počnemo malo da se vratimo u lov na fazane. Ajde vidimo da li vidimo neku životinju. Nešto, op, šta je ono? Mislim da je ono, da li me ovo video, brate? Mislim da me nije video, ali možemo da ga roknemo 7mm, mislim da je permitted. Ali nemojte me držati za reč, mislim da je permitted. To. Morao sam, braću moja, nisam mogao da izdržim, izvinjavam se. Pošto smo pucali, sad naravno možemo da trčimo. I pao je Road Deer, imao je male rogiće, ne znam sad koji je skor, ali je definitivno lep Road Deer. Tako da idemo da vidimo. Koliko ja vidim, ovdje nema fazana, tako da sam zbog toga i pucao, ali svejedno, znači pucao bi svakako. I evo ga Road Deer, braću moja. U pitanju je male, 27,6 kila, 110 skor, pa dobro. Nije loše. Idemo da vidimo šta je ovo ovdje. Kakav je ovo trag? To valjda bi od njega trag. Prelepa priroda, zaista, braću moja. I The Hunter Classic je jedna od legendarnih igara. I možemo slobodno da kažemo prava lovačka igrica. Znači nije ono arcade, nego pravi klasik. Tako da ne vidimo. Eno ga, još jedan Road Deer. Ovaj je baš daleko, ali možda bi mogli i njega da roknemo, a? Ako ga roknem, ja mislim da sam ja doktor. A pošto imamo 7mm, mislim da je to vrlo moguće. Ali je baš daleko. Okej, eno ga Road Deer, ja mislim da je to on. Jeste, ovaj je dosta bolji nego onaj prošli, makar se meni čini. Ajde, priđemo još malo. Ne vidimo 100%, mislim, nema šanse. Ekstra. Fazana i dalje nema, ne znam šta je s njima. Mada je ovaj klip. Verovatno idemo u lov na fazane. Ali fazana nema. Ovamo je svinja. Trebalo bi da bude tu. Dobar, svinja manje više bitna, znači bitan mi je ovaj Road Deer, tako da ćemo njega da roknemo.
Ano je svinja, opa. Ode. Ode, nema veze. Ne može i pare jare, braćo moje, znači znate u životu da ne može pare jare. Da biste nešto dobili, morate nešto drugo dožrtvojete. Tako da to vam je život. Tako i ovdje u The Hunter klasiku. Ubili smo ovog roadiera, ali nam je pobjegla svinja. Ova je 31,5 kila i naravno 168 skor. Da, da, da. Ovo je brutalan, brutalan skor, tako da ajmo da slikamo. Evo ga. Accept, to je to brutalna slika. Sviđa mi se. Da vidimo gdje smo. Sad bi trebali da idemo ovamo. Ajmo da vidimo šta je ovo. Vidite, dragi moji, dva izvrsna primjerka fazana se nalaze ispred nas. Tako da... pokušamo da im priđemo, nadam se da neće da odlete. Vidite. Možda... možda će da legnu, a možda i neće, ali mislim da ćemo uspjeti da ih ubijemo. Ovaj bird shot je brutalan. Mislim da ima dobar range. Idemo iza. A onog tamo ćemo poslije da chaseujemo. Sam vidim gdje. Evo ga. Priđemo još malo. Opa! Idemo, matori! Prvi fazan. Posle 100 godina. Idemo dalje. Eno je ženka jedna. Ovaj nije loš. 1,8 kila. 27,2, dobro. Nije nešto specijalno. Uglavnom, nije to toliko po kilaži koliko je... valjda, mislim da se njima računa rape. Koliko im je dugačak rape. Mislim da se u tome ogleda vrednost fazana. Ali nemojte me držati za reč. Evo ga. Male pheasant, znači tamo je negdje ispred, u drugom polju. Znao sam da su tamo, brate. 20 do 30, ovaj je bolji. Idemo polako. Ne znam šta je s onom lisicom. Pobjeće mi fazani. Mogu bi da je roknem, iskreno. A mislim da je ipak 7 mm prejako za nju. Mislim da njoj treba 2, 4, 3, tako da džabe ću da je pucam. U tom slučaju... ostaje nam da pucamo ova dva fazana. Bitno je da je ovaj bolji tu. Dobro, ajmo. Opa! Odi kod tatice, bre. Ovo je bolji. Ovo je definitivno bolji, vraćamo je. 2,2 kila. 25 skor. Ovo je mnogo bolji. Gledaj slike, brati. Opa. Neverovatna slika, vraću moje. Neverovatna slika. Kao da sam teo tako da ispadne bukvalno. Odlično, odlično. Idemo dalje. Da li ima još fazana? Da li ima još kandidata? Imamo tamo još polja, tako da idemo polako. Lisica je verovatno otišla svojim putem. Tako da od nje nema ništa. Što se tiče, ovo su sve ženke. Ne, eno ga mužija. O, pa tu si. Dugo traje ova animacija kad se zoomira. Mnogo dugo traje. Kako mi nije još primetio, what the fuck, brad? Ako nećeš da poletiš, ja ću da te ubijem svejedno, brad. Neće da poleti, neverovatno, brad. Verovatno neću dobiti ništa, ali nema veze. Kako sam dobio 26? What the fuck? Evo ga ovaj, ajde roknemo ovu, šta mislite, a?
Idemo dalje, braćo moje, idemo dalje. Roknuli smo još jednog. O, eno ga jedan, eno ga jedan. Ali ajde provjerimo ovdje. Eno ga, ona je dobar. Ona je Lego, to je brutalno. Ajmo da vidimo ovdje. Ovdje sam vidio jednog da trči. Ovo je se okrenuo ka meni. Sad ne znam skor kakav mu, ajde vidimo. Ovo je 13.24, ništa specijalno, ovo je drugi. Mislim da je ovaj bolji. Mislim da ćemo ipak morati da uzmemo jedan peasant collar. To je jedino što nemam. A, mnogo je bitna stvar, vidite, znači kad imamo dva komada, da oba dođu ka meni. Nešto je poletelo iznad, mislim da nije mužio. Ovaj, mislim da je bolji, iskreno. Da, ovaj je mnogo bolji. Ovaj se ni mrdnuo nije. Dobro. Idi... Ne to, ne to. Idi donesi mi ga. Šta bre, hm? Eno ga onda, čovječe. Si lud? To je to. Vidimo vamo kod ovog. Opa, gledajte ovo. Gledajte ovaj prizor, brate. Požuri, brate, ode mi ovaj drugi. Spor si malo, je. Dobro, dobro je. Ovaj je. 25, 21. Dobro, solidno. Ovo je, kažem vam, easy zarada, bukvalno. Znači, ako nećete obavljati misije, pa vas mara to. Ovo je najlakši način zarade. Još ako imate peasant collar, možete da ubijete pare, bukvalno. Naravno, mnogo se bolje zarađuje, na primjer, na onim pticama, Magpie, Goose ili nešto slično. Gde zapravo, ako imate opremu, možete da zaradite mnogo para. Ali da biste kupili tu opremu, treba 40.000 GMS-a vam treba. Tako da, mislim da je ovo dobra alternativa za zaradu. Evo ga ovaj, sad vidim gde je okrenut, ka meni ili... okrenut je ka tamo, tako da ćemo sada da mu zviždimo. Još malo da mu priđemo. Op, to je to, ajde. Opa, ajde, donesi ga. Ajde, Bobby, donesi ga, molim te. Znači, ti si lakši. Imaš jedno... jedno 50 kila manje od mene. Tako da... I 50 ima 80 kila. Kako je on dobar, to je nevjerovatno. Odlično, 2 kilo mail, distance 30 metara, 21 score, a nije ništa specijalno, ali... Ali je ono što nama treba. Ovaj fazan je ovdje negdje. Evo ga. Opa, gdje si, druže moj? Druže moj stari, da vidimo šta je s tobom. Koliko ti imaš, ovaj je dobar, 20 do 30. Ovaj je solidan. Da li će da legne? Možda hoće, možda i neće, a? Nema veze, mi ćemo da ga roknemo sve jedno. Op, lego je, dobro. Ajmo da vidimo. Kakav hitac, braću moja. Evo mu je i prijateljica, možemo i nju da roknemo. Opa! Easy peasy, kad su battle ti metkovi, šta mi briga. Ovo je dobar. 2.3 kila. 25 score, 32 CSS, solidno. Odlično, ajmo malo zaposlimo Bobija.
to jest Scoobija, izvinjavam se, Scoobija u pitanju. Evo ga mail ovamo negde. Još jedan, brate, nema šanse da se otarasim ovih, bukvalno kao da imam koler, a nemam ga zapravo. Tako da, ovaj, javljaju se mnogo često, mislim da je ovde, malo bliže. Evo ga, ajde samo da uzmem ovu nesrećnicu, nismo dobili vjerovatno ništa od nje. Pet, dobro. Mislim da je pravo negde tamo, da? Samo što ga ja ne vidim. Od ovog kukuruza, a, tu si, brate, tu si. Evo ga. Ovo je, 14.25, nije ništa specijalno. Ovo je ženka tu. Još jedna ženka, au, brate moj. Opa. Jednog smo roknuli. Jedan nam je pobegao, da, bilo ih je više. Bio sam u pravu. Tako da, ajmo, da vidimo gde je. Nisam vidio gde je pao. Evo ga. Dobro, doneće ga Scoobi. Odje ovamo da vidim šta ima. To je njegov trag. Da. Ovi su 100% negde close landali. To je Scoobi, majstore. Tako je. Bravo. Bravo bre, ma ti si gospodin čovjek. 23, 29 CSS. Dobro, odlično. I to je to, braću moje, što se tiče ovog videa. Ja se zaista nadam da vam se svidjelo i da ste uživali u ovom videu. Ako ste novi, subscribeujte se, udarite zvonce i da dođemo do tih 10.000 subscribera. Već smo prešli 9.000. Tako da, baš sam srećan zbog toga. Uglavnom, hvala vam što me pratite. Evo, još neki su odleteli. I nadam se da se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao.